stanje u Beloj kući nikad nije bilo napetije pred finalno veče, ni situacija u spoljnom svetu nije ni malo drugačija. Finale, a strasti i Ivan i Manja su uzavrle do emotivnih granica. 13. jula saznaćemo ko je pobednik elite, ali pre proglašenja sledi nam večer gde će se takmičari nakon 10 meseci susresti sa svojim najmilijama, porodicom kao i prijateljima. Na osnovu toga oglasila se majka Mione Ivanović. Porodica Jovanović nije krila svoje nezadovoljstvo Mioninim trenutnim partnerom Nenadom Aleksićem Ša, a napisali su sledeće: dragi moji prijatelji, hvala vam što volite našu Mionu, što ste uz nas sve ovo vreme, na svoj ovoj podršci koju ste nam dali, na svakoj poruci, klipu koju ste mi poslali. Hvala za svaki glas koji ste poslali i koji ćete poslati. Živi, zdravi i veseli bili.